Ako želite da aktivirate Windows na najlakši način, potreban vam je ključ koji možete kupiti na CD Key Offer. U ponudi imaju OEM ključeve za Windows 10, Windows 11, kao i Office 2019 između ostalog. Pri kupovini unesite kod ST25 i imat ćete 25% popusta. Kada dobijete ključ za Windows, u startu kucate Activation i na Change Key unesete ključ koji ste dobili. Linkove imate u opisu. Ćao svima! Danas ćemo da pričamo o jednoj novoj prevari koja je očigledno jako uspešna, zato što sam u samo jednom danu video brda primjera ljudi gde su izgubili nešto bitno. E sad, da li je ovo bukvalno nova prevara ili je samo sada tek uzela maha, ne znam, ali u svakom slučaju pazite se o čemu se radi. Kada želite da prodate nešto malo vrednije, na primjer telefon, tablet, laptop, stavite ga na neki sajt ili na Facebook ili gde god, nije ni bitno, i javi vam se osoba koja je zainteresovana da kupi i uđe u razgovor sa vama. Znači, raspituje se koliko je star uređaj, da li ima garanciju, da li ima oštećenje, da li možete da spustite cenu. Znači, zaista onako kada gledate taj razgovor, nema ni jedan jedini znak da je neka prevara u pitanju. Znači, zaista onako deluje sve legit, zbog toga je i toliko puno ljudi palo na ovu prevaru. I onda, kada krenete da se dogovarate o preuzimanju, osoba koja želi da kupi kaže da će ona da snosi trošak dostave, što je generalno, da kažemo, standard. Znači, uvek kada prodajete nešto, osoba koja kupuje plaća dostavu, je li tako? To svi znamo. Ali onda dolazimo do prve stvari koja je malo drugačija i koja je prevara, a to je umesto da prodavac traži adresu od kupca i onda da on pošalje proizvod njemu, dešava se obrnuto. Znači, kupac kaže da pošalje prodavac adresu i on će da zakaže kurira da dođe sutradan kako se ti ne bi cimao, jel tako? I očigledno mnogo ljudi je pristalo na to. I šta se onda desi? Sutradan dođe kurir i pokupi uređaj i znači vi onda se javite sutradan, nemate osobe, preko sutra kada god, i iskapirate da ste prevareni, da taj telefon nikada nije došao. Vi zovete tu kurirsku službu koja je pokupila telefon, kažete gde je telefon, šta se dešava, kurirska služba kaže mi nikada nismo imali tu dostavu, o čemu pričate, i onda skapirate da zapravo uopšte nije došla kurirska služba po telefon, nego neki random čovjek je došao i pokupio, i to je, znači, imao izgledao je legit, imao je onaj barcode skener. Jedino što nisam siguran da li izdaju i one kao račune ili ne, znači da li su i ti računi falsifikovani, to nigde nisam mogao da nađem, ali čim je toliko ljudi palo, pretpostavljam da čak izdaju i te račune. Ovo je zapravo jako dobra prevara gde neko ko nema mnogo iskustva može jako lako da padne. Mislim, iskreno, čak ni ja nisam 100% siguran da li ne bih možda pao na ovu prevaru. To jest, znam da ne bih, ali ne zato što bih provalio, nego jednostavno ja ne volim da kažemo da zakazujem kurira, nego bih ja rekao poslaću ja, zato što ne želim da čekam, jednostavno brže mi je da ja odmah odem i pošaljem. Onda takođe kurir obično nikada ne dolazi do vrata, nego ti moraš da siđeš dole, a ti ako siđeš dole i vidiš da je neki random auto, to bi realno bilo jako sumnjivo. Šta je poenta ovog klipa? Znači, ako prodajete nešto i neko vam se javi i kaže da će on da zakaže kurira, nemojte to da radite, ili ako pristanete, budite sigurni da stvarno kurir dolazi da uzima to, a ne neki random čovjek. Znači, gledajte da li ima uniformu, da li je kombi brendiran, znači da li sve izgleda onako kako treba da izgleda, ali da biste bili sigurniji, jednostavno pošaljite vi. Dakle, držite se okvira standardne prakse, zato što ako izađete iz tog okvira, tu se dešavaju prevare. I ovo je savjet ne samo za ovu prevaru, nego i za sve postojeće i buduće. Znači, jednostavno, naravno, vi možete da pravite razne dogovore sa ljudima koje poznajete, ili da kažemo, njega zna neki tvoj drugi ili šta god. Znači, da znate da je legit, onda okej, može šta god, ali kada komunicirate sa strancima, ako vam predloži nešto što nije standardno, budite jako oprezni da se ne bi desilo kao ovo što se desilo sada, da je brdo ljudi izgubilo telefone, tablete, laptopove i ko zna šta još što i ne znamo, i ko zna koliko je ljudi bilo, da kažemo, izblamirano pa nije ni htelo da kaže da im se to desilo, tako da mislim da je ova prevara nanela ko zna koliku štetu. Tako da, kada prodajete nešto, samo se držite standardne prakse i to je to.